Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. A sada 4,5 muškarca. O, dobro večer, dobrodošli. Kako zavrela atmosfera. O, još od Beatlesa nije viđeno, majke. Ja sam vidio, ovo je špica takva da šta god udariš na bubljevima, uklapa se nekako. No, no. Evo ga sad, da. Da, čovjek ne zna da svira. Ne, da, ne, u stvari, mlađe ne zna da svira, nego šta. Evo, mlađe, ako treba, Điđa će te nauči kako se lupa. Da, da. Da, a ti mu zapali... On je za to. On je ekspert za lupažu. Znači. A ti mu zvrati palicama. Ti mu daj palice dve. Sljedeću špicu, ja sviram, a mlađe nastupa umjesto mene u Bitefu i Eto. Može, da govorim. Ne mora u Bitefu, mlađe ne nastupa ovdje. Može u ovdje emisiji. Ču u Bitef da mučimo čovjeka da ide tamo. Ne, ne da komedija kao. Da ljudi piju pići i da ga gađaju salvetama kod tebe. Sad. Da. Ali salvetama, znaš. Pa zato što su ukinuli staklene čaše kada on nastupa. Uzmeš salvetu, umučiš u piće, napraviš kuglu i... A, vidiš taj dodatak. Pa ne, te niko nikad nije gađao, kao ne znaš. Pa nije nikad. Doćemo u subotu, vidiš. Nije nikad, ali sad će gađati. Mene su prilikom jednog nastupa gađali fudbalskom loptom. Isto močili u vodu. Nije bilo potrebe, velika lopta, profi. Gde si nastupao? U Novom Sadu. U Intersportu, znaš ne, u Novom Sadu. Na otvaranju Dekatlona. U Novom Sadu, kada je bilo? 2011. Davno je bilo. Na 100 godina štranda nešto. Pa bilo 25.000 ljudi, bilo baš ono. Jedan mora imati loptu na 25.000. Jedan mora ponese loptu. Tako je na štrandu, da. Koji tebi najveći broj ljudi bio nas? 5.000 ljudi u Smederevu koji su došli Kerber da slušaju. Ja sam bio pre toga. Dobro, najvažnije je da mislite ono što govorite. To je najvažnije, zaista, to je stvarno najvažnije. Nek sada ratne igre prestanu. I nije to problem što on srbomrzac. To u redu, to mogu da razumijem. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Sigurno nije najavljeno. Dobro, kad smo kod takmičenja i brojeva, tako je. Bane, ti si ispratio ovaj poslednji šampionat. Da, ja sam nastupao pred građevinskim radnicima niskogradnje u centru Beograda. Da li ste vi nekada nastupali pred asfalterima, kockarima? A šta se, znaš, komediju ili... Ja sam nastupao pred građevinskim radnicima niskogradnje. Ali neki drugi sad, u plesu, a? Da, da, dobro. Nosio sam kacigu i one Caterpillar cipele i to je to. I to je bio baš dobro plaćen nastup, daš. Da. Najplaćeniji od svih. Rumba, samba, ča, ča, ča. To je tako... Vi ste spominjali velike događaje od Kerbera do, ne znam, Pazara. Najveći događaj prošle nedelje u Beogradu je bilo... od Kerbera do Pazara. pa od Kerbera. A od istorijskog gavno ja do izbjega. Preko srpske rače. Nek sada Pazar igre prestane. Najveći događaj prošle nedelje je bio ipak na Trgu Republike i iz jedne strane gradske uprave. Turnir u kockatlonu. Turnir u kockatlonu, imamo izveštaj sa tog sportskog događaja. Dobar dan, nalazimo se na Trgu Republike gde se i ove godine održava tradicionalno okretanje kocke. Tradicionalni turnir u kockatlonu Vesarina kocka je omiljena manifestacija stanovnika ovog dela Beograda, a osim tradicije ima i takmičarski karakter. Prošle godine zlatna kocka otišla u crnu travu, a ove godine manifestacija internacionalizovana sa učesnicima iz Turske, Indije i Pakistana. Za ovu manifestaciju je vezana jedna lepa legenda. Veruje se da ako kocke ponovo ulegnu, dolazi proleće, ako ne ulegnu, ostaje zima. Do sada su svake godine kocke ulegale, a verujemo da će tako biti i ove godine. Znači, očekujemo proleće. Za večer sa Ivanom Ivanovićem i muškarcima, Bane Rejčević iz Veselina Kockarijuma. Vesarsko izveštavanje, moram reći. Znaš šta je problem kada nije uživo program? Dođe do nekih promjena. Izgleda je na kraju bio neki skandal. Tu na tom mjestu nije ni održano finalno okretanje, to sam htio da kažem. Finalno okretanje kocke. Finalno okretanje kocke, ne zna se ko je najbolji ove godine. Tako zvano finale. A što gledaš pored kamere dok pričaš? Da. Gledam pored kamere što pričam zato što je tamo od kamere ovako Điđa nastupao za neke ljude. Zato što je zamolio jednog radnika da mu drži kocku. Da mu drži tekst. Prošao sam da snimam i prolazi čovjek jedan sa suprug viče, nema šta da snimaš doktore, sve su razmali. A ako moram, posao je takav, brate. Ja to i snimam, mene drugo ne zanima. Gledao sam sa strane, jer su mene gledali neki ljudi. Kako okreću Pakistanci? E, jako polako, ali precizno.
I Indijac razbaca sve, da. A Turčin... Turčin, pa da, njemu tu urađe. Ovako, kocke, kocke, pa na kolac. Sreće kocke, nina... kocke, pa na kolac. Šteta nije naišao neki dorčolac, oni okreće najbrže. Oni samo vode kocke. Dobro, da, to je. Dobro, ovo nam je idealan uvod u debilariju. Dakle, ovaj neverovatni događaj ponovnog vađenja kocki, njihovog obrtanja, stavljanja u stranu, sipanja asfalta je apsolutno događaj nedelje, ja mislim, zaslužuje da bude u debilarijumu. Dragan, ti kao psiholog, da li bi mogao da objasniš taj fenomen? Zašto niko ne voli ove beogradske kocke? Da. Šta je tu? Simptomatično je to da kad neka vlast počne da govori kao za vreme onih prošlih, pa misli na one koje su smenili to kao šta je kad smo mi bili opozicija, a neko drugi bio na vlasti. Sad već se to skupilo toliko godina da ti kažeš oni prošli, a to su opet isti ovi koji su još uvek sad. Pa da Vesarin i Mali prošli, tako je. A Šabiću da, zato što mi nemamo sad, živimo u idealnom jednom vremenu u kome ne postoje prošli. Oni prošli, tako je. I... Kontinuum, tako ne. Pošto nema, kako kažem, to... onog neprijatelja političkog ili bivšeg režima, tako dalje, sad je počelo malo neko nadgornjavanje unutar vladajuće koalicije ili stranke i sad je ova kocka u stvari poligon između, ja to vidim kao jednu šahovsku partiju, između bivšeg gradonačelnika, zamenika gradonačelnika. I ovog koji je u odlasku. Između bivšeg zamenika gradonačelnika i ovog gradonačelnika. U odlasku. Šapić je u odlasku u pokušaju dolaska. Predsednika privremenog organa u odlasku i pokušaju dolaska. Jeste, to. I sad, sve ono što je ostalo, sve češće dolazimo u situaciju da Šapić kaže, napravi se rupa, propadne auto, on kaže, pitajte one prošle. Ne misli on sad na one prošle, nego na prošle njihove. To jest na Vesića. Onda smo imali bazen... Ima nešto, ima neki pik na Vesića, ja bih rekao. Najako je sve što je Vesić radio, ovo ide i kao... Bazen je bio na tašu renoviran. Da, dubina je bila... Pa nije centriran. Znaš šta je tu problem? Zato što iz Vesićeve perspektive i Šapićeve perspektive dva metra ne izgleda isto. Tako je. I sad tu imamo... Dubok i nije dubok. Vesić je sve duboko, znaš. I evo sad se to ponavlja i sa kockama. Tako da svako želi da ostavi taj svoj trag u Beogradu i sad to ostavljanje traga ponekad liči na... Dobro, kocki su 8 miliona, redi je bio da se izvrte nekoliko puta. I sad, pošto su ove kocka... Kad se utroši ovaj gornji sloj, onda idemo... Ako je onda obrneša u donju stranu, pa ga ravnaš dok ne stigne na pločicu. I sad su okrenuli sve strane, tako je moralo da se izvadi. Tako da sad imamo jednu kombinaciju kocka-asfalt, koja je... To je dobra kombinacija. To je neko koalicijalno rešenje. Ja se samo nadam da Šapić neće da naiše na ovaj spomenik Stefanu Nemanji i to je radio Vesić, znaš. Da ga oprlja, da ga ovo očistio. Da mu izvadi jaje i da ga spusti dole. Sad zamislite, teoretski, da recimo Nestorevići kažu skidaj asfalt, vraći kocku. Stavljaj parket. Stavljaj parket. Ja što s toga tiče, mogu ti kažem i da pošaljem poruku svim Beograđanima da niko sreće nije imao kome je sudbina zavisila od Jerkovića. Kao neko ko je rođen u Jerkoviću, ja mogu to da vam potvrdim. Tako da ja imam neki... Iluminat. Ja imam neki... Iluminat. To nisu iluminati, to su laminati. Beogradski koji... Ilulaminati. Ja mislim da ova priča nije gotova. Ne, nikako pa. Siguran sam u stvari. Pa ja bih bio razočaran ako je priča gotova. Znaš što je trebalo gotova, to je sad tradicionalno. Da ja iz provincije pitam nešto vas, Beograđani. Šta su oni sad tu stavili? Asfalt. Ne, nije do kraja. Nije do kraja. To semafor ispred ulaza u narodu. Asfalt je samo na ovom parčetu ispred pozorišta. Zato što je poseta u operi tolika da masa naroda kad izađe, oni su poremetili kocki. Ali vratit ćemo se na tradiciju, tu će u sledećoj turi da bude utabana zemlja. Baš dobro utabana zemlja. Šljaka, tako reći. Veštačka trava. Kao što je nekad bilo. Pa tu taman može da stane teren sa Roland Garrosa, ako Nole osvoji sad još jednom Roland Garros, i onda će nam pokloniti... Nije još bila. Znači, šta još nismo imali? Onu zelenu veštačku travu iz kafića. Tako je, da. Laminat. Tako je. Ima parket, bukov. Parket, da. Parket. Krastov. Linoleum. Linoleum. Topli pod. Teraco. Teraco je jaka priča. Teraco je skup. Dobro, ali... Nije ovo jeftino, ima se za to što. Onda neki makadam, onako, pa da malo zaškripi. Oni više ne sviraju, oni se raspadaju. U svakom slučaju, nije gotovo i što bi rekao Bane... Nije gotovo! Radimo na tome. Mislim, to je najlepši naslov. Ali evo da ne bude da kao nije moglo se predvidi šta nas čeka, da vidimo jednu kratku kompilaciju kako smo mi u ovoj emisiji tokom vremena videli ovu priču o kockama. Ovaj,
Vidi, grujice, kaldrma nema fuge. Zato se mora uklapat jedno do drugog, razumiješ? Mora se upasat jedno do drugog, jer u protivnom moraš paziti kako prelaziš džadu. ...94,3. Verovatnoća da će Vesić gondolu postaviti na Trgu Republike da ljudi ne bi gazili njegovu kaldrmu, izraženo procentima. Tako da... Molim te, da je bila gondola, kaldrma ne bi propala. Tako je, tako je, da, vi... Ne samo smo predvideli da će biti problem, nego smo ponudili neka rešenja, mislim. Nismo mi sad... Ne, ne, mi uvek ponudimo rešenje. Uvek mi ponudimo rešenje. I sad se postavlja glavno pitanje šta je bilo s kockom. Je li bačena, sačuvana? Da se reciklira. Hoće se koristiti ponovo. Yes. Tako da mi smo se potrudili da pronađemo odgovor. Vidjet ćemo šta je isto. Kocka je bačena. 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 Nije, nije kocka bačena. Razdele među sobom. I ne samo to, možda se prode kao delovi zida berlinskog. O, kamen za ribanac, šta vam je? Pa ne može bolji kamen za ribanac. Granit je dobar, jer ne pušta. Da, je. Sebe kupus. Da, i ne prima da, o sebe aromu. Miris, da, da, on je. Tako je. Samo da vidimo da li prima signale od 5G, to mora doktor Storović da nam kaže. Prevuče se folijom. Ali malo folijom da ga obradite. Da, motorni muljem prerađen. Tako je, operete ga u zeolitu obavezno. Da. E, zeolit je dobar. Ali, mislim, ljudi, beogradska arheologija je u slojevima, tako da će sad, recimo, neke buduće generacije, da kažu, prvo smo imali tursku kaldrmu, pa smo imali Vesićevu kocku, pa Šapićev asfalt, pa ne znam šta već, posle toga još tako, možda bude. Da, ide ovaj. Tako da to će divno da izgleda. Pa Nestorović u foliju. Foliju, tako ide, lagan, tanak sloj. Tanak sloj, ali ne dozvoljava da se probija tako, ništa. Ali samo ako strane službe dozvole, znaš. Ako strane službe ne dozvole, moraće da ide ova da, zavisi, najlonska folija. Ako je tu portal, onda ne sme da se stavi veliki sloj folije. Da. Ako da zatvorimo ono pozorište, se više tamo ne ide, se ne prigne. Ne, ne, sve može, samo ne može zatvori pozorište. Pozorište je... Da je gužba bila pa su propastili. Ti ne razumeš, brate, it's all about that. Jedino što imamo, što će dokazivati da je bilo ko od nas bio normalan, je to pozorište. Da je bilo inteligentnog života. Znači, sve što se dešava okolo je nebitno. Pozorište moramo da sačuvamo po svaku cenu. Ono će za 100 godina da kaže da, to je bilo krcato idiotima. Ali bilo je normalnog sveta, evo, pogledajte pozorište. Pozorište i Bucko. A i tu je narodni... I Bucko. I muzej. A i tu je narodni muzej. Da. Tako je. Ne, Bucko neće se doći ti da je bilo normalnih. Jer tamo ljudi stavljaju goveđu salatu na picu, ne bih sad otvarao tu temu. Draganče... Molim. Da, da. Hoću da... Teo sam da spojim tebi Loku. Da. Pa ako možete ovde da sam... Ne, pa da. Ne, žali, da si je lepota. Ja nisam u kofuzonu. Imate zajedničku temu o lepoti, je li tako? Pa, ne znam ko otvara, ko zatvara. Pa, nas dvojice smo se dogovorili da ja kažem par uvodnih reči, a da onda Loka... A da Loka poentira. A da Loka dođe. A ja kad dođe do lepog, da ustanem i da odem, je li? Ne, tad je tvoj deo. Aha. Okay. Izvoli, Dragan. Pa ne, evo, ja ću samo reći da postoji jedno neformalno takmičenje u Srbiji, ne samo ko je uticajniji od političara, nego ko je lepši. To je nam otkriveno u jednom, kako kažem, intervju poslanice SPS-a Ane Grozdanović. Ona je se proslavila nekim govorima u Nišu. I lepotom. I lepotom. I ako je iko, mislim, tu sad merodavan da kaže, ona je napravila neku, ne znam, top listu naših političara, koji njoj je lep, koji nije. Samo sam se setio jedne izjave Gianni De Michelisa, čuvenog italijanskog političara koji je ovde dolazio u 90-ih, koji nije realno lep čovek bio. Ali bio Gianna. Ali rekao, kada sam dobio moć, odjednom sam postao nevjerovatno lep i nisam mogao da odbijem žene. I Jay je jednom rekao, kad stanem na novčanik, izi sam Zdravko Čović. Tako je, e sad. E sad... Što se tiče estetskog dela, tu bih stvar prepustio Loki, ja mislim da je on ovako
Pa dobro, vidim. Esteta po prirodi. Sad ti vidimo izjavu, pa onda ti Lokica, ja ću ti kucam dva puta i onda ti... Hvala ti. Da, ne brni se za drugo. Branko Ružić je moj drug i on je izuzetno harizmatičan, obrazovan i čovek od kog se puno toga takođe može naučiti. Tako da, on jeste jako zgodan, ali ja iskreno mislim da i Aleksandar Vulin lepo izgleda. Znači, sad je Vulin vaš favorit u odnosu na Ružića? Ste mene pitali ko lepo izgleda. Evo, ja ako pričamo... Znači, pored Ružića i Vulin? Jeste, ali i predsjedniku Aleksandru Vučiću najlepše stoji rolka. Epa, super. Pa ko je najlepši sad? Šta je? Prvo ko je najljepši, drugo kome najljepši stoji rolka. Ni Volin, ni ovaj, kako se zove. Ružić. Evo ovako, Lokice, s kim bi pre izašao na romantičnu večeru? Dasicu. Ružić ili Volin? Eto, ti. Realno, s Volinom ti imaš popust na grupne posete. Da. To je tačno. Mogu bi da podeli račun na više njih, da ga ispadne jeftinije. Ja mislim da tu Ružića ćeš... Od Ružića dobiješ pet. Znaš šta je problem? Nemo, Ružić navijaš Partizana, to nemaš. Dobro, znači s Vulinom. Znači Vulin. Ali otko znaš za koga Vulin navija? A Vulin bi ga odveo na... Ne, on navija za... Nemoš pojma, realno, da, da. Ali Vulin bi te odveo na Boršić negde, znaš. A tu sam već bio sa opstvenom trozom. Ali čekaj, ako završite u krevetu, zar ti ne bi bilo lakše da si sa Ružićem umesto sa nekoliko Vulina? Da. Možda voli, možda voli. Pa nikad ne znaš da je u kom smeru može da ode, ne? Da, ovo postaje dosta neprijatno. Ali izabro je Vulin. Sada zamišljam te stvari. Dobro, izabro si Vulina, to je okej. Ja sam primetio da je Draganov deo teme bio jednostavniji. Izaberem Ružića da se čovjek ne osjeti zapostavljeno, razumiješ to. Znači, Ružić, Vulini, ti i ja idemo zajedno. Evo, ako ću iskreno ti kažem, iz ovog celog skeča, priče cele ove, znaš koga bi ja izabrao? Koga? Pa Anu Grozdanović. Znaš koga, ovo nije bilo... Ja bih izašao sa njom, a ti izađi sa Vulinom. To nije fair. Pa zato što si cupi. Po glavi te lupi. Idemo! Oj, oj! Idemo! Ovo je ko kad je Gavrilo Princip ubio. Pa pusti sad, nešto je bilo. Ali samo da zabeležimo da je Loki trebalo samo dva minuta da se pretvori u cup i izabere Vulina. Pa šest njima na večer. Tako je. Nemoj sad ti da me poklapaš. Ne poklapam ti, nego ja samo da se znaš šta se desilo. Ja to zbog gledala. Otpuno, ej, vidi, nek si izabere čoveče, šta ti je u Slobodan svet. Dobre, ti si izabere Ružića i to je okej. Tako je. Slobodan svet, nego srpski svet. Ako ide srpski svet, da. Što ti ne bi izabrao rusofila, brate, načelnika bije da ideš sa njim i njegovim ovim. Pa da, bolje to nego bivši ministar prosvete, realno sam bolje prošao. Ako Ružiću nosiš i ružu, šta nosiš Vulinu? Vunu. Vulvu! Dobro, Dikice, Goran Vesić ima jedno zanimljivo izlaganje u kome si ti primetio izvesne nepravilnosti. Ne, ne, nisu to samo nepravilnosti, to su i dobre vesti za nas. To su dobre nepravilnosti. To su odlične nepravilnosti, ako je to zaista tako, ko što kaže gospodin Vesić, mada često ne bude tako, da vidimo šta kaže. Mi smo od juče dobili još jednu zemlju, zahvaljujući predsedniku Vučiću, Grčku, još jednu zemlju članicu Evropske unije u našem projektu. I ono što je važno, čitava zapadna Evropa izlaziće brzom prugom u Evropu preko Budimpešte. Šta je sada, znaš ko, pronađite nelogičnosti u ovoj priči. Prvo dobra vest, dobili smo Grčku. Dobili smo Grčku, dajte je veliki aplauz, dobili smo Grčku, to je velika stvar. Lana sad deo Srbije, tako je. Šta si dobio od predsednika za dan zaljubljeni Grčku? Tako, ja idem da vidim koliki je moj deo. A do, tako koliki dik je. Uzmi jedan prst. Ne, ja dole, ispod Atine. Peloponez. Ne može. Tako da sad na naš dug, kad nam se nakalem i Grčku, to je onako. To će da bude. Ali kako, ovo nisam razumeo, kako iz zapadne Evrope idu u Evropu preko Budimpešta? To nisam skapio. Idu u zapadnu Evropu. Da. Ne, nema pojma. To ide brza pruga, znači ideš Minhen, Budimpešta, Pariz. Pariz, da. Ali što bi neko išao iz zapadne Evrope u zapadnu Evropu? Zato što mora, kako govor. Ali ja mislim, ako mogu sebi dozvijem tu kao sposobnost da tumačim šta je hteo da kaže, možda ovi radnici koji idu za Tursku i Bugarsku, a oni su kao u zapadnoj Evropi, pa kad se vraćaju, idu preko Mađarske. Znači, oni se satraši u zapadnoj Evropi. A ti pokušavaš da vidiš šta je on mislio, pa gde je prezumio. Tu zapinjem, razumeš mi, je lako. U Evropu. On je rekao, ljudi iz zapadne Evrope će ići preko Budimpešte u Evropu. Ljudi iz zapadne Evrope koji idu na odmor u Tursku. Ne. Ljudi iz zapadne Evrope će preko Budimpešte ići u Evropu. To su sad dva pojma, zapadne Evrope i Evrope, to nije isto. Pa da, ali zapadne Evrope je deo Evrope. Ali on je spomenuo Turkija, Turci su većim delom van Evrope. Veoma već. Ali ovi koji recimo žive i rade daleko od rodnog kraja, u zapadnoj Evropi.
Da, ali sad kad, mi imamo Grčku, njima je sad preko Budimpešte bliže i more. Mislim, tu je samo pređeš Horgoš i tu. Ti sad mi se jede kebab. Da. Mi se ide na more. E, čekaj, a kako, niste primetili da i Vesić ima rolku? Šta ima? Rolku. Ali ga nije Ana spomenula. Nije to bila tema, ja sam rekao si, ja sam znam ko nema. Ovi što imaju, njima svaka čas, je li tako? Da li nosiš ti Lokice, Rolkice? Lokice se rastružio. Ne razumijem uopšte te Forest Kako Rolka, ne razumijem? Evo, brate, evo ovako, pušim, sad je vreme za reklama. Evo da te pitam, ljudski da te pitam. Znači, ti s tom obrijenom glavom kad obučiš rolku dovde, šta ja misliš, brate, kako izgledaš? A nije elegantno, znaš? Evo, pogledaj, brate. Znaš što se smolio? Jako visok nivo. Za vreme reklamu stigla poruka od Vulina, vidimo se večeras. Ne, nisu još bile reklame, tek će bude reklama. Ovo za vreme priloga. Ja imam taj problem da što mene ne asocira baš sve na ono, kao na koje gospodu sa druge strane stola. Na koje ono? Što misliš, na seks? Opšte narodna odbrana. No, da, upravo na to. Da li ono i DSS? Pa nema DSS, nije spomenuo, ne znam šta je ovo. Mora DSS. Mora DSS. Vreme za broj nedelje. Nula. Prosečan broj stvari koje traju kraće od boravka Zorana Mihajlovića u opoziciji. Pet. Trajanje Vesićevih kocki za koje je Vučić rekao da traju vekovima, izraženo u godinama. 370%. Očekivano produženje trajanja aplauza Vučiću nakon što se Marko Đurić vrati iz Amerike. Dobro. Da, bit će ozbiljna situacija. Idemo, bit će, da. O, tome odmah nakon reklama, ostanite sa nama. Kako se rimuje ovo? Ja, samo rima. Ostanite sa nama. A šta će jadni Ivica? Ivica jedino nije bio u opoziciji. Strane službe uzmu babu i dedu od po 75 godina. Stave prasa, i pošalju ih u kontrasne. E, nešto me ujelo po sred pčela. Treba još da dopisam nešto, kaže on, nemoj pišeš ništa, više molim te. Sejo, izdrži. Kako si sejo, tako sada kalačiš. Tako je. Ja se bavim tehnološkim razvojem i razvojem društva. Ako vi toj mački date 300 grama krvi. Naliješ je sa 300, to će biti mrtva mačka. Ali ako ti imaš... I našu mačku bacimo na drvo, ono donese ptice, dakle od toga živimo. Tako je. Što kaže naš narod dvostruki arši. Tako je. Dobro, nastavimo dalje. Šta si ti, Lokice, ono pred reklame hteo da kažeš? U, kad bi ja se setio. Za Đurića je bilo. Za Marka Đurića aplauze je bilo. Da, ne, pa pomislio sam stvarno taj rejt, kako će da skoči broj aplauza u Srbiji, to je stvarno fantastično. Ali njemu se sprema neka dobra funkcija, ako sam, ja razumijem. Šta li je to? Možda premijera, on bi mogu biti. Ne, on će biti glavni za aplauze u Srbiji. Ja sam. Pa da, ali to nije neka funkcija. Da, ako nije funkcija. Dobro, da, a šta će jadni Ivica? Ivica, ne znam šta će Ivica. A Ivica bio u kampanji, Ivica Dačić premijer. A šta jedino nije bio Ivica? Ministar kulture. Direktor katastra. Ivica jedino nije bio u opoziciji. Da. Da. Joj, kako nije. Jako kratko. Jako kratko. Ne sića se. Ne sića se. Nije da ga čačne, nije ni osetio. Da. Mislim, pošto voli da peva, bio bi dobar kao ministar kulture. Kulture. Ili estrade. Uvedemo novo ministarstvo kulture, nam ne treba. Uvedemo ministarstvo za estradu. Pa ministrada nam ne treba, mislim, realno. Pa, ne, meni ne treba sigurno. Ali ja jedno čekam što će Marko Đuri zaslužio, šta god da dobije zaslužio. Da, jeste. Jer on je bio poslat iz ovog prvog tima na kaljenje. Mene samo zanima da li će donese smoking nazad u zemlju ili je tamo bio na rent. Tamo je no smoking, ovde kod nas. Ovde još uvijek može smoking. Tako da nema ništa od smoking. Ali doneće sigurno. Mislim da će se oblati. Da sigurno ga je dobio ovaj da treći. Ne, doći će go ovde. Ne, tamo se taj smokin se obično rentira, ljudi to nema. Ovde kad dobiješ visoko funkcijnu školu. To sirotinja rentira, Buraziru. Pa nije Marko sirotinja, on je stari frajer s pravnog. Šta je s tobom? Nisam išao na taj fakultet. Cupi sa pravnog su skupile lovu da mu kupe smokin. Čekaj, on bio bolji frajer na pravnom od tebe. Svi su bili bolji frajeri od mene na pravnom. Tehnički ja se nisam pojavljivo na pravnom. Nisam učestvovao u izboru za najfrajera, znaš što je. A i da sam učestvovao, svi su bili bolji frajeri od mene. Jeste. Pa kad pogledaš, evo Marka Đurića i mene, s kim bi preizašao? Evo, pravo pitanje. Realno. Vidi, to je sad već ozbiljna dilema. Mnogo veća nego ono Vulin. Pa to ti kažem. Ali ja bi biraj... Ali bi s tobom, mislim nekako... To je zato što znaš da sam zabavan, to je druga stvar. Ne, ne, to. Nego biraj Marka Đurića. Ali znam i da je Marko zabavan, divno tapše, mislim. Eto, vidiš. Kad završiš Marko u krevetu, dobiješ i aplauza. Ovaj traži aplauz za sebe. Ja, ovo je stvarno ono zvučalo kao da bi izašao s tobom iz sažaljenja. Ne, nego ja gde god izađem na dejt, ja vodim ovih 70 ljudi da mi aplodiraju. Ja rezervišem za 72. Ali meni sad interesuje finale, Vulin ili Ivan?
E, nećemo sad to, Draganče. Ti si... A što ne bi da dobiću emisiju? Ne, znaš zašto? Zašto je glupa tema i ono, ne. Da se kaže, vojitelj, on vodi, razumeš? I onda ne vodi ni s provaliju, nego pokušava da vrati... Da vrati, da. ...stvari na ovo. Čovjek gura uzbrdu, ali ne ide. Ne vredi, ne veze. Voditelj je nastalo od reči Sizif. Da. Izvoli. Ja sam htio da uputim jedan apel, ali zaista, pošto su sad ovi neradni dani, ljudi će da putuju dosta. I, mislim, pojačan saobraćaj. Automoto Savez mora da obrati pažnju. Subota, već su otputovali. Ja, ne, nikad ne znaš, spaja se to sad u Srbiji, to može da dobije. Što bi rekao moj čale, putovaće ko ima love. Tako je. I ovaj, nekog razloga poslednjih meseci, kako niču autoputevi po Srbiji, sve češće imate onu situaciju da neko vozi u kontrasmeru. Rekli ste mi da obratimo pažnju na Makedoniju, jer i tamo se to... Meni se tamo desilo, da tad ne idem. I, ovaj, i evo kako, ako se već desi da uđete u kontrasmer, čovjek je snimio te ljude koji su pokušali da se vrate u pravi smer. Meni izgleda kada su malo stariji ovaj, bili u kolima. I evo... Pa evo, žena, evo, gospođa, izvinjava se, gospođa. Izvinjava se. I pokazuje rukom kao... Evo. I odlazi nazad u i dalje u kontrasmeru. I pokazuje rukom da će da umuti kiflice samo da... A čekaj, ovo nije challenge, pretpostavljam da ovo stane... Ne, ovo nije challenge. Da, da, sigurno 80-godišnjaci imaju TikTok challenge. Ali suviše često se dešava, vjerojatno da se proveri malo signalizacija, možda, ne znam. Ne znam do čega je, da... Ja ne bih da upirem prstom, jer i narod je glup. Jeste, taj... Juuu, trni sine Ivan. Nije sve do vlasti, pa stalno obtužujemo vlast, brate, znaš. Ali nije bilo za vreme prošlog. Aj, komo, znaš. E, pa nije bilo... Nije bilo puteva, je. Nije bilo puteva. Nije bilo tako. Da bi otišao kontrasmer, mora postoji autoput. Žuti... To nam je omogućeno tek to. Žuti nisu pravili autoputeve računajući da narod nema da prepozna pravi smer. Poznajući narod. Poznajući narod. Držali su sve na magistralama. To ti je dobro, nema šta da... To je dobro. Tabiraš? Jeste, to si... A ovi su dali, bacili su bisere pred svinje, tako da. Sad narod to... I da li to neko radi da bi... Radi, bre, sad smo videli. Pokvario utisak... O putu. U novom putu. Ja mislim da radi da bi prestigo negdje. Ovo strane službe uzmu babu i dedu od po 75 godina. Stave prase i pošalju ih u kontrasmer. Baba je francuskinja, garantovano. Tako je. Kaže, nemojte, bliže vam je s ove strane da idete, kako ti rekao, da ima do izlaza. A ovde samo malo idete kontra i vatate levo. Stati 5 metara teško. Znači, nemojte da vozite u kontrasmeru, ko Boga vas molim, evo sad ću biti... Osim ako ne prepoznajete, onda je... Sara pustila da ispriča vic u kontrasmeru, što se kaže, imamo snimak kako je Sara pa ubio vic. Na mrtvoga, ubio, likvidirao ga i onda ga još malo zgazio. I to pred kolegama iz zabavnog programa. Pred kolegama, da, svi su zabezeknuto gledali dok je Sarapa mučki ubijao vic, pogledajmo. Golim rukama. Golim rukama. Evo ako pričaju Plavuša i Crnka. I pita Plavušovu kako se kaže, pčela ili pčela? A to je u redu. On kaže pčela. E, nešto me ujelo posred pčela. A to je ono... Dobro, ovo je okej, ovo je okej. Ja sam se uplašio. I ja isto. Nešto me ujelo posred pčela. Ali on je zadovoljan, on je srećan. On crče od smeha. On je crče od smeha zato što mu Amidža daje gas. Znaš, Amidža ima ovaj navežbani zabavnog programa, osmi broj 4. Ali Vanja Bulić je rekao, a dobro je. Vanja Bulić razmišlja dobro, možda niko nije čuo. To je ko nešto gleda, ima raznih vicama. Meni ovde najzanimljivije kako izgledaju Ognjen Amidžić i Vanja Bulić. Znači, Ognjen Amidžić... Stvarno čovjek, ono, sad se vidi da je zadnji put radio jutarnji pre 20 godina. Znači, ko poplova da ga izbacila čovjek noćnog programa, a Vanja Bulić izgleda lepše od svih u studiju. Jeste. Kao da je od keramike. I prijomu vic. Svaka mu čast, majke mi. I prijomu vic. Pa nije mu prijomu vic, Vanja bio u fazonu, ajde, dobro, kod da se nije desilo, znaš. Vanja je udarao po bubici dok ovaj priča. Jeste, ali odmah krenuo da se neću. Da umanje štetu je, da umanje. Odličan je vic. A kako treba da ide taj vic? Ja ne znam taj vic da ispričam. On ne zna da priča viceve, inače on je komičar koji ne priča viceve, to mu je ispod časti. Hvala ti. Ja znam to. Više puta smo razgovarali o tom. Ali da priča viceve, bilo bi nešto smešno na nastupu. Ima on jako smešno, ja sam gledao Điđi nastup, to hoću joj kažem. Nećete zažaliti kogod ode, zaista, sat vremena smenja, vrhunskog, sve je pet. Čekao sam da će da bude nešto posebno. Ne, imate karte preko maskoma, 4.500. Sve je rasprodano. Zaista nastup da odete, sat vremena se smijete, se opustite. Nastup traje sat i pol. Ovi delovi koje razumete, naravno, ovi moji deo, ali to sam... Ja znaš. Samo da ispričam, bio gospodin na nastupu i posle nastupa se nas dvojica čujemo. I kažem ja, ba da, dobro, treba još da dopišem nešto. Kaže on, nemoj pišeš ništa više, molim te. Dosta si... Rekao sam, odličan je nastup ko nema pare za Netflix. Nema ko ima ovakve prijatelje, to je...
Tako je. Draganče, Sejo Kalać. Da. Za one koji ne znaju, Sejo Kalać je jedan umjetnik iz Bosne. Znaju si ko ne zna Sejo Kalać. Ko ne zna ko je Sejo Kalać. Ala, ala, ala. Pored mega hitova kao što su Ala, Ala, Tone Valje i nekih drugih zvezda, zaista, koji možda u posljednje vreme nekako ta karijera stagnira. Nešto se tu dešava, bilo je nekih problema, bilo je nekih zavisnosti i tako dalje. Tek kad saznate da pevač na tezgu u Nemačku ide autobusom sa našim gastarbajterima, znači da je malo profil kao... Ne, znači da možda hoće da uštedi. Hoće da uštedi. Uzo pare, zavio kartu ili busom, znaš, taj razlik. Sve dok ne vozi on bus. Ja mislim da je verovatno i zanimljivije kad ideš sa ljudima, pa onda popričaš. Nego Sejo imao jednu... Eto išta, ide avionom kod Taylor, svi bi ga vređali kao Sejo u ništa vozano. Sejo je nekako čovjek iz naroda i jedna vest koja se pojavila, ja ću zamoliti kolegu voditelja... Tako da ne, kolega bi će mi dvojstvo. Zato što, evo, kako glasi ta vest, obratite pažnju. Šta je to bilo? Sejo Kalać napravio dramu u autobusu, vređao putnice, oglasio se njegov menadžer. Pevač Sejo Kalać, prema pisanju medija, pod dejstvom alkohola napravio je dramu na putu Duisburg, Nemačka, Mostar, BiH. Ipak, sukob je rešen na miran način i pevač je nakon toga izašao u Bugojnu, dok je autobus nastavio dalje svojim putem. Saradnik Seja Kalača, Hilmo, na sledeći način je prokomentarisao ovaj događaj. Komentar je suvišan, preveličili su sve, poručio je saradnik Seja Kalača za Telegraf. Evo ga. Jer je Sejo onako išao u Bugojnu. Šta je radio Sejo u Bugojnu? Ja zaista... Ja bih volao poznat Hilma. Ja mislim da je Hilmo razrešio situaciju. Hilmo rekao, izvadili su iz konteksta to. Jeste, i da je to sve jedno medijski spin protiv Seje Kalača i moram da kažem, Sejo izdrži. Ne daj si Sejo. Teški su trenuci, nije lako kad te izbacu. Kako si Sejo, tako sada Kalačiš. Tako je, da, da. To je to. Ali ovaj... Ako izičeš iz Bugojna, javi se. Ali što se kaže, baciš ga u Bugojnu, on se dočeka na sve četiri komačak i dalje. Ja zaista... Sad uoti autobusu Bugojnu malo vređa do sledeće stanice. I nazad za Duisburg, da, da, da. I tako dok ne stigne do Duisburga. Tako je, tako je. Ja stvarno želim Seji da što pre stane na noge. I shvati da mu je nastup u Stuttgartu, u stvari. Nadam se da je stigao da mu stara. Zato Sejo ne ide avionom, zato ako tamo vređa, onda ne ugde. Ali ga izbacaš, to je malo nezgodno, da. I ne znam da li pao u Bugojnu, baš. Pa da ne ide preko Bugojna, to je problem. On zna samo iz Bugojna. Nema direktno leti. Ako ga baciš negde van Bugojna, on je izgubljen. Ja mislim da je pametno da i dalje ne ide avionom neko vreme. I da se druži Hilma. Ja verujem da njega ne bi ni pustili. I ovo su trenuci kad vidiš ko ti je pravi prijatelj. Tako, Hilma mu je pravi prijatelj. Hilma je svakom najbolji prijatelj. Hilma je primio to na sebe, vete. Da. To je pravi prijatelj. Hilma je najbolji drug. Hilma stvarno zvuči kao Vilenjak Deda Mraza. Jes. Hilmo. Hilmo, pravi. Ko nam dolazi? Sejo i Hilmo. Ono, jel bi izašao sa Sejom u Bugojnu? Izašao sa Sejom ili sa Hilmo? Sa Hilmo, naravno. Sa Hilmo, naravno. A u Bugojnu ili... U Duisburg. Kak je vračarski Svilenko. Idemo na lažne vesti. Kak je veze ima Svilenko s Duisburgom? Tucker Carlson otišao u Moskvu da mu Putin odgovori na sva pitanja koja Putinu odgovaraju. Rekordan broj Amerikanaca gledao Taylor Swift kako gleda šta njen dečko radi na poslu. Asfalt na trgu uklonjen da bi se postavile kocke koje su uklonjene, da bi se popravile kocke koje su uklonjene, da bi se okrenule kocke koje su uklonjene, da bi se vratio asfalt. Opširnije u vestima u 11. Zamisli ove jedne ljude što prevrću ove kocke, šta je njima u glavi dok to rade? Šta njih boli u njemu to posobr, dobio dnevnicu, boli ga Ćoše. Znaš šta je njemu u glavi? Joj, Bogu hvala na ovima na vlasti. Da, da. 65. put dobijem lovu. Nemo zezaš koliko treći put se rade kocke na trgu na ovoj. Poznatim teren, sve. Tako je, to će postane kao plivanje za časni krst tradicije. To ti je jako dobra ideja. Tako je, brate. To je odlična ideja. To da se uvrsti u tradicionalni biogradski kalendar. Šta se radi u februaru, brate, skače se za kocke na trgu. Tako je. Dođe sveštenik, sve o sveštenu. A pazi, ona prevrćeš jednom rukom, drugom rukom, nogom. Eventualno da kao platiš da na jednoj kocki izgraviraju tvoje ime. To je kao u Hollywoodu, ono će da bude. I onda svaka ima koliko stranica, koliko kocka ima stranica. Ali ja prođem jeftinije zato što je meni mala kocka dovoljna. Recimo, Amidžiću treba ovolika kocka, meni ovolika. Nekog mogu i na fugu da upišu. Neko će stane, kaže Nivicnjak. Bio je ovaj intervju Tucker Carlson, Vladimir Putin, koji je, ja moram da kažem, najvažniji bio za srpske novinare. Da, jedino. Da su srpski novinari konačno imali priliku da vide
da se govna jedu i na velikoj sceni. Nije to samo naš srpski specijalitet. Dakle, ima toga svuda. Lakrilo im, ja. Nemamo mi više šta da zameramo ovim našim ljudima. Ovde, kad ima čovek sa takvom svetskom pažnjom da ide i da bude učesnik onakvog fekalnog jednog ispada, da kažem. Ali Putin je rekao jednu značajnu stvar o Srbiji i Srbima, pa da vidimo taj deo. Сербов. А мы не могли не поднять голоса за сербов в их защиту. Я понимаю, там были сложные процессы. Понимаю. Но Россия не могла не поднять голоса за сербов. Потому что сербы – это тоже особая, близкая к нам нация, православная культура и так далее. Ну, такой многострадальный народ в течение поколения. Но не важно, а важно то, что Ельцин высказался в поддержку. Tako da ja ne znam da se neko od vas seća tog trenutka kad su nas Rusi... Podržali za vreme bombardovanja. Ovo je Jelcin, baš da se podržali. Kakvi bre, ide bre, to desetih bre, pa i dobili smo i S-300 i ne znam, i lovu i... Da nismo imali one... I Rusi glasali protiv sankcija i nisu prodavali oružje Hrvatima. Da nismo imali onu Teslinu purpurnu ploču, parapsihološka delovanja grupe 60... Crni znak smrti i onaj što je jezda ima onaj... I poster Alana Čumak. I je poster Alana Čumak. I ono što ima jezda, banka. Poster Alana Čumak je bio najbitniji. Herc mašinu je on imao, ono, pozovati telefonom i samo te... I prekineti herc. Ne, ne, ovo je stvarno, majke, čovjek ispričao kao da niko od nas nije živao tih 90-ih. Ja ne znam ovom. Pa on nije živao ovde. E, ali da ne misli ljudi da mi mislimo su Amerikanci mnogo bolji, znaš. Tako je. Što se kaže, svi su isti. Da, svako prema svojim prijateljima kako uma. Evo, recimo, kako se Trump postavio prema svojim evropskim prijateljima. They asked me that question. One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You gotta pay. Znači, ti si zemlja članica NATO, računaš iza tebe Amerika, napadu te Rusi, ti zoveš i kažeš, e, ali pomoć treba, ono kaže, jeste platili fakturu za februar? Nije to, to ti je pet njurskih porodica priča. Kao nispa, da. E, ti sad nama plaćaš i ako te neko dira, mi te branimo. Ako ne plaćaš, da, da, da. E, sad mnogi će reći, doće Biden na vlast. Nisamo da ne plaćaš, nego i ako kasniš uplatu. I ako kasniš, da, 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 jedan mesec omašiš, gotovo. To je, tako će biti ako se Trump vrati. Za to vreme smo svi potpuno bezbedni, jer se zna da jedan gospodin vodi Ameriku baš kako treba, čovjek na svom mestu. Biden. Let me start by welcoming His Majesty, the King of Jordan. He's been a good friend. Abdul, welcome back to the White House, man. Welcome back. And by the way, Barack's looking at you in the corner over there. Kako da nema drame, e, sa obe strane, istog, zapad, gde god se okrenete, to su jedno fini, stabilni, korektni ljudi. Ja iskreno verujem da je prošlen Amerikanac očajan. Kako nije? Očajan. Pa vidiš, da Obama mora da kontroliš što se dešava, znaš ko, šta radi ovi Čiča? Ne, ja mislim da je neka procena demokrata bila da Čiča neće da izgura do kraja. Ali se dobro drži. Čiča sad gruno neke vitamine, drži se, ne da se i ovaj sad... Radi ga inat, znaš. Radi ga nešto, ni on ne zna šta, on nije tu, znaš, Čiča nije tu. Da, ali smo imali prvi put, posle dugo vremena, psihološku analizu stanja jednog državnika, koja baš nije bila... Još jedna stvar, sudijina izjava je bila to. Kako je His Majesty Jordan, treba His Air Majesty Jordan. Ne, ne, His Majesty Air Jordan. Air Jordan, His Ernest. Ali znaš što je dobra fora, mislim, nema razloga, sve je u redu. Netanjahu je rekao da je Biden ok. Ako nekome može se verovati, znaš što je. Treba poslušati Netanjahu, evo, on je procenio da ovi nisu u pravu. I sada ljudi gledaju nas i fazonu su, pa nama nije toliko loše uopšte. Ne pa, da, da, pa iskreno ti kažem. Majku ti. U odnosu na ovo, kako bi ti rekao, ja da sam u situaciji biram između Bajdena i Trumpa, ne bi izašao na izbor, bio bi beli glas. A kad Loka nije hteo da izađe, onda nije moglo sad. Da, vidiš kako se vratilo. Nego s kim bi ti izašao? Što kaže naš narod dvostruki, jer ši... Tako je. S kim bi ti legao u krevet, sa Bajdenom ili sa Trumpom? Oni te prestipšiš s tim neprijatnim pitanjima, stvara ne... Zamisli, legne stvarno... Hipotetički pitanje. E, on će s Volinom, a neće sa strancima. Zamisli, oni Bajden u krevetu, tu se ne zna ko koga upišu. Dok se s Trumpom već znalo. Da, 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 s Trumpom. Najgore, dragi gledalci, što ova trojica sve svoje seksualne fantazije ovde predavno. Ili su ništa, ja te pitam. I sve na mene projekcije. E, znaš, ljudski. Ja ti ljudski kažem. Ne mora estetika da presuđuje. Laziš Čičom, Čiče, inako ne znaš zašto je tu. Kažeš bilo sve. Ja nemam tih problema.
Ne treba mi ništa od čiče, ne moram da ležem se. Evo ti treba, ja nisam mislio da ti bi legao da ti treba. To ne, ne bih legao uopšte. Mogu da pređem na svoju temu, malo da ozbiljim ovo emisiju, zaista. E, vidi, jedva smo čekali da neko ozbilji i tvoja tema mi delujete kao pravi kandidati za to. Apsolutno. Evo, ja se bavim tehnološkim razvojem i razvojem društva. Mene te teme... U pauzama kad nisam čitav u kraju. Kad izađem iz kreveta, s kim god da sam tamo, ja... Evo, da je legli s Trumpom, bilo bi, ajde, riđi, malo siđi, brate. Ne mogu više, veš. Tehnološki razvitak. Ajde, da doći da mi vrati zonu u glavu. Ne, brate, ludo. Ja svako jutro kad se probudim, bez obzira s kim sam proveo noć... Ti si srećan što si se probudio. Ja isključivo razmišljam o tehnološkom razvoju, o inovacijama, o dobrobiti moje zemlje i po malo o vama četvorici, ali najmanje. Da li istina ono kao tehnologija imaš, ti seš dugme i on kao... Mene najviše muči to što se mi kao narod i društvo mučimo sa tim tehnološkim razvojem, nikako da nam krene. Nemoj da me uzmaniravaš. Krenuće nam. Pričam ozbiljne stvari. Krenuće nam. Strašno me nervira što nam ne kreće još. Nama ili Crnogorci? Ne, nama ne kreće. Ali onda ja pokušavam da nađem izlazak iz te situacije. Pošto sam ja Crnogorac, polu. Htio sam da dam dobar primer kako naše braće iz Crne Gore zamišljaju tehnološki razvoj, pa možda ga i mi u Srbiji jednog dana pripremim. Ima genijalnih ideja, poslušajte. Hvala, hvala. Komentarišemo, ću zapamtiti. Hoćemo, Lokice. Ajde, ajde. Sad ću da objasnim građanima. A mogu imate, samo da objasnim. Imate mačku od 3 kg, koja ima oko 150 grama krvi, konkretno. Ako vi toj mački date 300 grama krvi, ta mačka će od jadne mačke da postane Superman mačka. Znači, Crna Gora je u ekonomiji igra malih brojki. I Crnu Goru oporavlja... Znači li što znači za crnogorsku ekonomiju koja ima budžet od 3 milijarde, investicije od 10 milijardi eura? Ja ove sad investicije koje sam nabrojao, znači mreža autoputeva, elektrana, rudarenje bitcoina, jer će Crna Gora, evo da otkrijem, biće zemlja gdje će se iz zelene energije rudariti bitcoin i ostale mreže. To se u Islandu radi, u Irskoj. Tako je. I mi ćemo na tu industriju uzeti milijarde eura. Znači, tačno je to što je napisao gospodin Vuković, ali je zaboravio da kaže ove investicije i to nije korektno. Ajte, ja. Vidi, puno je tu ideja, sad ovo, to mi znamo putem elektrane i to, ali iz zelene energije da se... Rudari Bitcoin, da se uzmo milijard. Ja sam razumeo šta je on hteo da kaže, znaš. On je hteo da kaže da će iz zelene energije da se obezbedi električna energija koja je neophodna za masovno rudaranje Bitcoina, da ih praktično neće koštati. Nisu to rudaranje, to je fora. To rudaranje će im biti besplatno, razumeš. Ali ako imaš mačku sa 250 jedinica krvi i naliješ je sa 300, to će biti mrtva mačka. To će bude jedna mrtva mačka. Ali evo, to nas dovodi sada do jednog hipotetičkog pitanja. Da li bi ti više voleo 150 ml krvi da te napuni Biden ili Trump? Ali Trumpa možda dobiješ varikinu u venu, to da znaš. To nikad ne znaš, da. I kako se zove Misila? Minula Neđelja. Odlično Misila Neđelja, da. Ne, ali zanima me samo kako će da recikliraju taj bio otpad i da ga pretvaraju u struju. To je sad vrlo zanimljivo. Nije to, ne, zelena energija je upotreba prirodnih resursa vetra. Tako, dobro, da, ali... Znači, nije to dobro. Staviš vetrenjaču, ona ga vrti, pusti struju, ti rudariš. Problem je to rudaranje Bitcoina troši mnogo, baš mnogo, mnogo, mnogo struje. A zato će biti mnogo, mnogo, mnogo. Ali Crna Gora je zemlja malih brojeva. Da. Oni za jednu turbinu mogu da naprave milijardu bitcoina. Pa oni će, razumeš, da stave 3 one vetrenjače i ima da izrudare u razliku. Pa njima treba 2-3 bitcoina. Šta će više? Pa neće bačati bitcoina jedine. Je li ovo crnogorski utisak nedelja, a ovo je Olja Bečković. Da si brati Nikolaje. Minula nedelja. Minula nedelja. Minula nedelja, to je više analiza onako... Pa meni to nešto kao utisak nedelja. Voli da te napopalo mačku. Nije, meni je više kao mi. Minula nedelja svega ima. A, razumem, da. Utisak je Olja izabere najvažniji događaj. Jeste, ovde svega ima. Ovde... Ovo su svi događaj jednako bitni. Ja sam to htio da kažem, ovde je teško izdvojiti šta je glavno. Pa da. Pa ja mislim da je Superman mačka. Superman mačka. Ti dve Superman mačke u zemlji da imaš. Ej, nema više miševa. Neće biti miševa u Crnu Goru. Prevrću same kocke, sve radi. Ali ako miš ima 300 grama krvi. Nema. Nema miš 300 grama. O, nema, teško, vrh glave. Neće ostati krvi za miša, ja. Ako naliješ krvi u miša, dobiješ super miša, onda si u problemu sa mačkom. Ali ima, ako imaš super mačku, bole tu. Pa sećam se, da. Nema, ne možeš miš da primi toliko. Toliko je problema. Na kakvi? Znači, mi to ne možemo da primenimo ovde.
Pa vidi, mi nama ne treba, mi nismo u problemu. To koji tako problem, je, nama, on, razumiješ. Naše mačke već imaju po 400 litara krvi. Tako je, naše mačke, koliko bana ima mačka od 12 kila. Tako je, brate. Super mačka. Oko 4 krvi moraš da daš, to se ne isplati onda. Plus ona ćosava mačka što ima. Da, mi našu mačku bacimo na drvo, ona donese ptice, tako od toga živimo. Tako je, brate. Jedemo to. A šta si, evo reci sam, koliko si platio ovu ćelavu mačku? 60.000 evra. Vidi, bre. Ajde, bre. Ali ima puno dodatne opreme. Pa mogu sam dva psa da kupim. Ide uz nju rana. Ima puno dodatne. Ide uz nju rana. E, rana smo isto morali platiti posebno. Dobro, će ide ništa uz nju. Ne ide ništa uz nju. Nema veze, ali on baci ćelo mačku na rame i šeta po mirivo bolo i gulo. Viče, by the power of Grayskull. Jel to je Crne Gore mačka? Nije mačka Crne Gore, mačka ćelo je Rus. Ode sve u majčinu. Ovo je sad već ozbiljan politički problem. Ja bih sad malo da rasteretim da vidimo šta bi Kennedy rekao. Rusku mačku je. Kako Kennedy vidi minulu nedjelju? Ask not what your country can do for you. Ask Marko Djuric to come back to Serbia to save the country. Tako da, da, zaključak je, znači, ako ste pomislili da nema izlaza, da je teško vreme, ne brinite, Marko Djuric se vraća u Srbiju, bit će sve okej. Okay. Da. Ako niš, ali ne, kako će jogira po snegu, sad nema snega, vraća se prekasno. Pa bacat ćemo veštački snega. I proleće on jogira i u proleće. No. Bacat ćemo veštački snega. Tako on je. Go, go po veštačkom snegu. Evo, opet ti. I vata mački pumpa krv. Da, vata mački pumpa po 150 ml. A Loka leži sa Vulinom i gleda na TV u direktu. Da, ne, Loka i Vuli ležu u bademantilima, piju koktele sa kišobranima. Ko ide ovu dalu? Trči po snegu. Nemamo jednu živu životu kao nas dvojica. Ajde malo da razradimo, a gde sedimo? Pored kog bazena? Ne, pa kod njega nekako. Kako bazen, on trči pored reke, pa ste ovdje on trči na oboli na 25. maju. Pa šta mi je sedimo na Adi? Pa vi sedite. Kuće, brate. Vi sedite na onom kineskom. Znam, tamo, aha. Onaj kineski na duvalu. Sediš ispred Blue Wave-a, brate, dve ležajke. Sedite gde god Vulin kaže da sedite. Tako je. I to je tačno. Sedite tamo gde je bezbedno. Tako je. Znači, ne u studiju informacije. Ja predlažem Blue Wave, tamo je bezbedno sigurno. Eto. Draganče, izvoli, lepa vest tvoja. Ova lepa vest je stvari, ja sam hteo da, kao kažem, podržim ove ljude s kojima sam svoje vremena imao 20 koncerata, imao čast da sviram, to je Beogradska filharmonija. Šta ste si uspeli? Ja sam radio, da, sa njima 20 koncerata za decu u Peći Vuk. Ja sam bio onaj narator u Prokofiju. Da, i to je bilo. Ja mislim da imao sam priliku da upoznam ansambl. To su ljudi vrhunski muzičari i zaista mislim da je stvarno dogorelo kada su odlučile se obrati javnosti da kažu da je njihov položaj strašan. I htjelo bih da skrenemo nekako fokus javnosti s te priče, da li je taj VD upravnik po zanimanju portir i podrazumijeva, to je nebitno, bitna stvar je da su oni u jako teškoj situaciji, da je jedan fenomenalan orkestar koji je na svetskom nivou u jako nezavidnoj situaciji, da mora hitno nešto da se uradi. Dosta, a by the way nije portir. A by the way nije portir, ali nije bitno za priču. Oni koji su tu kao bili da odlučuju, već 10 godina ih tapšu po ramenu i kažu... Čekaj, dobro, ali oni da, dobro. Kad god se pobune, ljudi iz kulture kažu to je sve u toku, samo kocke da zamenimo ispred Narodnog pozorišta, hoću kažem da to mora da bude mnogo brže i mnogo energičnije. 100 godina Beogradske filharmonije ove godine i sramote je da su došli u takvu situaciju da moraju da traže pomoć. Tako da mislim, treba da ih podržimo. Bane, znaš, mi iz prigradskih naselja imamo drugo viđenje, stari. Bane, to je... to je lepa vest. Pa moja lepa vest je, praznik je, 4 dana ste bili slobodni, nadam se da ste sedeli sa familijom i da ste se nešto lepo zabavili, ali stvarno onako 4 dana odmora odjednom, baš je lepo selo, tako da uživajte još sutra. To je lepa vest, to je lepo selo. Jo, da. A? Lepo selo, pa, brate. Mitrovica. Brekoc. Moja lepa vest je da posle dužeg vremena nastupam u Hrvatskoj u Rijeci 15. marta. A nemoj mi sad to. Ja, bre. Celoj mi se tvojom. Ajde, bre. I kad bi mogo da biram s kim da idem u Rijeku, da li s Vulinom ili Marko Ružićem. Stvarno, koga bi vodio? Ružića bi. Ružića bi vodio. Čekaj, ali smo mu prekinuli gde u Rijeci nastupaš. Mislim, dosta nas Hrvata gleda, kaže gde u Rijeci nastupaš. Ti si rekao nego smo mi pričali preko toga. Ili ne znaš gde nastupaš. Kulturni centar, ne znam kako se tačno. Isto, on će doći, ako vidite ovog čoveka da luta Rijekom, vi mu pokažete gde mu je nastupio. Matica Srpska. Ima još mesec dana, ima, pa raspitaću se gde nastupa. Možda nastupaš u prostorijama udruženja Srba Rijeka. Pa da, pa sigurno. Više 6 ljudi. E, biće, bacili smo sve iz Rijeku. Da, biće. I, by the way, Fit je obradio
Da, baca reke. Siđi do Rijeke, sada Delčinu pesmu, jako lepo. E, jedna molba, ako budeš tamo, tu u blizini mesta gde nastupaš, video sam... Kako si video kad niko ne zna mesto? Evo, ja sam video, dakle, to je jedan onako bivši industrijski kompleks gde su sad ti kulturni centri. Tu imaš sačuvan prvi grafit na kom piše punk u bivšoj Jugoslaviji. Šta piše punk? Dobro, na zidu, da, i to je... Ako možeš da izbiješ te cigle, donesemo... Ako možeš da oštemaš da donesemo u Beograd. To je pretpostavljeno Hrvatski kulturni dom, da, da. Na Sušaku u 20. Na Sušaku. Pa nije Rijeka, nego je Sušak, jer... Na obodu grada, on je na obodu grada da vide prvo kakav je, pa će da ga puste da siđe dole dobro. Da odeš ako tamo do Njemaca, kažemo, to je... Ako bude vala, oni će da siđe do Rijeke. Bio sam. Dobro, prepoznaš. Nemoj da ga rešetaš sad, dajde, to je lepo. Pusti dečka na... Imao sam i neku familiju tamo. To je lepo vest. Ukrsi babi sat, osim toga, to je lepo vest. Da, to je tačno. Baš je lep sat. Jeste, ja volim ovaj njegov sat. Moja lepa vest je da moj dobar prijatelj Ivan Ivanović mi je pozajmio fotoaparat, pa sam počeo da fotografišem. I sad kao slike Trump, Biden, goli. A u međuvremenu, vidiš, kad je pozitivan niz, kad si učinio neko lepo delo, onda se u međuvremenu uspio da nabavim ja za sebe svoj novi fotoaparat, novi stari koji pokušavam da kupim već mnogo, mnogo, mnogo godina i izašao je na tržište i sad imam fantastičan fotoaparat. Mnogo sam srećan. Jako, slikaću ga. Tako je. To je zato što sam ti ja učinio... I vratit ću ti tvoj za nekoliko meseca. Vrati, rekao sam ti dva meseca imaš na raspolaganju. Ajde, de, dva, tu i tri, dolaze leto. Valuta je 60 dana, žao mi je. Samo da ga uzmi za vagonicu. Sada tako tvrda čovjek. Šta ću tvrcam, to mi je opredelenje. Ja znaš. Vratit će, idi da sad utorak da ga uzmi za vagonicu. Za vagonicu, da, da, da. Sreća da ima 2 evra da kupi ovaj aparat koji bih želeo. Znaš, to je... Ali pravi dobre fotografije, za 2 evra baš moraju da budu dobre. Ne pravi aparat fotografije, pravi umet. Čovek. Lokice! Bravo, Lokice! Pa šta ću to da fotoaparat? Rekao, ne, to se zove slika. I prilika. Moja lepa vest je da je naš reditelj Aleksa Maksimović imao rođendan za dan zaljubljenih. Tako je. Čestitamo, Aleksa, sve najbolje želimo. Da nam dugo, dugo traješ. Zato smo mu omogućili da umjesto torte seče gomilu gluposti koju smo vidjeli. Tako je, normalno je. I da duva. Bitno je da seče za rođendan, nije bilo šta, razumiješ. Bolje tortu i emisiju nego loku, recimo. Da je, na primjer, kažem, hipotetički... Ne, mene sad štiti Vulin, tako da ne može nešto mi ništa. Ni ti, ni ovaj tvoj Aleks. Ćao. Ćao, zdraste. Pa da. Ja se ne bi svađao s Vulinom nikada. Pa ni ja. Da je Božo. Mi smo najveće ljubavi, tako da ste... To znam, to sam shvatio. Što bi se svađao s bilo kim? Tako je. Vidi ga moj ođe. Pa si tu Rijeku, razumiješ? A što bi se ja svađao s bilo kim? Idemo u Hrvatski kulturni dom, ja se ne sviđam nikakim. Ja sam dobar, ja sam dobar. Pustite me na Sušak, poslije ću u Pušak. Nije baš Rijeka, ali nema veze. Nije baš Rijeka bliži. Baš je dražesno. Krasno je. Krasno je. Sad ti niđe gdje neko, sve ljude volim. Samo ostavi auto u Zagrebu. Slušaj, desio se jedan neviđeni incident u mojoj kući, ispričam to, brate, da bend svire, da se razilazimo. I Lola, vrate, u jednom trenutku ovako samo kaže, mama, a kamo idemo? Tebra, znači, ja ono, ej, ispod ikone je bila kad je rekla, razumeš ono? Ja kažem k vragu. Razumeš ono, znači... Bogca! Ah ti bogca! Sine, gleda, ima samo na Netflixu, ima ovaj patrolne šape... Jeste, na Hrvatskom. I zovu se Psići u ophodnju. I ona sad, kamo idemo, i zove Psići u ophodnju i traži mobitel i ovo i ono. I sad idemo u ovoj Prohor Pčinski da operemo u 3 vode. Ovo se vrati na fabrička podešavanja. Vi nju ostavite u Topoli 2 nedelje. Nije, batice, sad idemo u Rovinj, šetam dete, kao kamo ćemo, mama? Znaš, ono... Neće dete u Topolu, sa sporečnikom je si lud. Desmem u Topolu da je vodimo si, normalno. Mi nemamo prevod patrolnih šapa. Šetja kaže ophodnja, idemo u ophodnju. Ne, ophodnja je patrola. Patrola. Vidit ćeš kada bude dolazi u bug na večeru. Znaš kako to se bilo? Ona ima neka šipka u mom stanu, nešto ženino, nije bitno. I ona se zaleti se, uvati se za šipku, napravi krug i kaže, ukavida! Što rekao, jebote, dete nije normalno, razumeš me? A ovdje ima son koji kaže, u ophodnju sad! I ona jadna nema me da izgovori, znaš, ali tu se on spušteni šipku. Ja sam mislio da smo dobili pre od 2000. godine, mi smo imali Teletubbise na Hrvatskom. Ima kod nas, moja deca govorila, bok, lala, bok. Pikaboo, kako zove, Pikaboo kanal, ali vidiš šta je fora, ona hoće da gleda Čoko vremena. Ja nemam Pikaboo, ne mogu motan 7 dana unazad, tražim epizode na srpskom, razumeš? Jeste, ne znam. A kad sam ih prvi put pustio na srpskom, dete nema pojma u čemu se radi. Ne razume jezik dete. Da, zašto Sky čudno priča i tako dalje, razumeš? Da, da, da.
Tako da, eto, ništa u obhodnju sad. Kako su Skype preveli? Je li neka... Ne, i mene ne prevode. A nisu preveli? Ne. Ali ima mnogo zanimljivih stvari, znaš, obhodnja, pseća, znaš, ono, ne znam, ne mogu ni ja, mislim, ja pa, pola ne razumem. Pa da, nisi ti pola. Ja učim uz Lolu. Je. To je najbitnije. Da. Dobro. Bok, bok svima. To je sve što ste imali za večera su naprece. Izvinjam, izvinjam se svim Riječanima zbog ovoga što će desiti u vašem gradu. Tako je, kako je. Ali gledajte sve drije strane, bar je sušak u pitanju, a ne grad. Tako. Tako da, ko voli hiking može na Điđi nastup. Zabavljat ću s Ben Dane Štajduhar, bez Dane Štajduhar svirat ću vam sigurno jednu dobru numeru. Ostajte s nami posle reklama. Posle reklama ide glavni deo kad ja kažem laku noć. Sušak je ono! Dobro, ona brda deo bilaznica kad su radovi... To je samo prvi 20 minuta, posle ide deo. S pokojnim Čaletom, to je najbolji deo. I to isto. Polovilo ima u nastupu. Ne, da, da. U obhodnju sad. Dobro, ništa, hvala vam. Nadam se da je bilo okej, nemam pojma. Sad još uvijek smo u ovom terminu koji nije naš. Naši ljudi su navikli kasnije da dođu, da se opuste, da ovo, ali sad, eto, tako je, kako je još. Kad se vraćaju, izvinjam se, režije? Alberto Tomba i ekipa, znaš. Sljedeće nedelje, Pirmin Curbrigen u 8.30 na Novo Jesa, posle toga 4.5 muškarca. Hvala svima, lako noć, živi bili. Bog vragici! Idemo sad u...